neka slika, ono, ruke, idemo svi, dobro, ajde. Mislim, dobro ste slikli. Ne, dobro. Zajedno što bele vam. Vrlo sam srećna što se privela već kraju. I još uvek nije kraj, čekamo konačno. Ali jedva čekam da se završi. Ne sad nešto u lošem smislu, nego prosto je od uzbuđenja od svega da vidimo šta je već to neizvestno. Stvarno to sve drži. Ono, ko će biti prvi? Pa teško je. Ali jedva čekam da izađem, baš me zanima. Ovako na ajde. Osjećaj, nevjerovatno. Znači, nadam se da će mi biti ovo najljepši dan u životu. Nebitno koja budem, bitno samo da bude dobra atmosfera, da budu lepo raspoloženi. Ja sam veoma uplašena, moram priznati, ali dobro. Šta očekujem? Dobar provod. Kakav je osjećaj? Jel imaš tremu? Imam. Stvarno imam. Ja sam sada. Ja čujem ovo odjek je 20, ne znam, pomoćno je 1000 ljudi. Ovaj, ne može da ti bude sve jedno, svakom slučaju. Tako, pored ovakve galame čovjek da bude miran, istaložen, samo Bog, neka bude u pomoću svima nama. Želim puno sreće, stvarno. Želim puno sreće da pobedi najbolji, da onaj ko ne pobedi, opet snimi neku lepu pesmu i da bude jako popularan i jako pametan, što je najvažnije ovom poslu.